U ledenoj dvorani Sportsko-poslovnog centra Vojvodina, popularnog Spensa, u toku je škola klizanja za decu. U želji da naši najmlađi sugrađani osete čari ovog sporta, školu zajednički već skoro 20 godina organizuju Klizački klub Vojvodina i Spens. Kako izgleda obuka za mlade klizače, kao i ne klizače za Dunav televiziju, govorila je instruktorka klizanja Svetlana Trešnjić. Na svakom času imamo više polaznih grupa, tako da sva deca imaju svoju šansu da ili se oprobaju svojim prvim koracima ili da usavršavaju svoje klizačko umeće. Predviđeno je da škola klizanja traje 8 nastavnih časova na kojima deca uče kako da pravilno koriste klizaljke, održe se na ledu i spreče moguće povrede. Jedan kurs ima 8 časova. I deca 3 puta nedeljno pohađaju ovu obuku. Znači, cilj nam je da u što kraćem roku obučimo što više dece kako bi mogli što pre da se spreme za građanske smerne koje takođe uskoro počinju ovde na Spensu. Ono što najviše privlači decu kada je reč o ovom zimskom sportu jesu zanimljivi kostimi, skokovi, koreografije, ali mališani na klizaljke staju i iz drugih razloga. Pa najviše decu privlači da se druže, što je dobro. I mi smo najsretniji kada vidimo zadovoljnu decu. Klizanje inače nije lagan sport, ali klizanje zapravo spada u one sportove koji zaista razvija jedno veliko samopouzdanje kod dece, jer kad naučite prvi korak na ovom našem klizavom ledu, onda je to zaista nešto. Tako da najmlađih polaznika imamo puno i ta neka uzrasna granica se pomjera sve niže i niže, tako da sad već imamo polaznike i od 3,5-4 godine i sa njima zapravo najviše volimo da radimo, to su dečica koja se ne boje leda i koja još ne znaju šta je strah. Malo je teže kod starije dece, njima je malo već bliski i taj osjećaj straha, ali uspevamo i kod njih. Sve u svemu nam je cilj da dobijemo sretnu i zadovoljnu decu koja će kvalitetno da utroše svoje slobodno vreme i što treba drugo raditi u zimskom periodu nego klizati se. Prvi ciklus škole klizanja na Spensu za decu od 4 do 12 godina traje do 7. novembra. Termini obuke su utorkom i četvrtkom od 8.15 do 9.15, od 17 do 17.50 i subotom od 8.45 do 9.40. U narednom periodu mali ljubitelji jednog od najlepših zimskih sportova mogu da očekuju i nove škole klizanja, koje će u ledenoj dvorani Spensa početi već 9. novembra.